Hello, Bobby. Bonjour, Gerson. How do we do? A, Bobby? Kako? Usredno, Dragane. Kao i jučer što sam bio. Kao što ću biti sutra, kao što ću biti preksutra. A sad upravo razmišljam, kako... Za svašta su našli lek. A nema leka za dušu. Za nas. Koji smo alergični na život, koji ga odbijamo kao da je strano telo. Kesere, vidi bi. Tako se kaže gore kod mojeg u Kanadi. Oni imaju, mislim, tam se život voli. Tam se život živi punim plućima, sam da ti kažem ja. To je zeleno, to je... Ali ne gledaju oni ko je, šta je, kako je. U malim stvarima je sreća. Malim videove ljepotice. Pa vidi je. Ljubi je, Dragan. Jel mi verujete? Ja više ne znam kako se ta reč piše. E pa lako se piše. M, O, T, O, R, P, I, L, A. Pet slova, sreća, pet slova. Ne mogu da se porede sladoled šlagom jagode sa mojim slatkim snovima. Nesrećna i nemirna, križam dane hebiskom olovkom. Buongiorno, džombalino! Vide džombe moga! I tako prolaze dani na zemlji što su mi dani. Kad čovjek malo razmisli. I ja imam svoj kalendarčić. Čeka Đorđe, i ja križam. A meni su već svi unapred prekriženi. Da se porede sladoled šlagom. Jagode, džomba! Kad je 0-0-0? Još malo, Dragane, i nula! Čeka Đorđe. Frrgušteru! Frrgujo! Šta smo mi, Đorka, dače? Šta smo dačekali? Ko bi rekao? I starosna i radna. I starosna i radna. Što kažu u fulu. Oba uslova ispunjena. Evo još sasvim malo i odo i ja u penziju. Ne, znaš šta? Kada sam počinjao da radim u Tiskom Cvetu, kada sam bio... Dobro. Nisam bio svršeni školarac. Čitav život sam radio. I mislio sam, penzija? Neće nikad dočekati. Ali evo, vidiš kako se. Malo, nisam ni primetio da je prošlo to. Ja je neću ni dočekati. Dobro, ne serijat, mislim, stvarno više. Pa jel možeš nešto malo svetlosti da uneseš? Od tebe se očekuje, nema nam 70 godina da ja vedrem i oblačen. Ti stalno neke oblačen, slušaj. Ima belo i ujro krevi. Tako je. Ajde, nemoj svati. Ne kaže džabe narod, Alberte. Jeste sunce, ali zubato je sunce. Pa znaš ti kako nje... Pa oni tamo otmaju prirodu od leda jebote sunce. Ja sam to vidio. Dabar tamo pravi PP plus potkrovlje na njihovim rječicama. O, nova motorka, a? A baš nije nova, ali ko nova je? Odlično izgleda, aj. Nego znaš šta? Znaš kako ćeš prepoznati Bosance u proleće? Palim ječalicu i motorku! Teo sam da vam kažem da sam uploadovao sam sve slike sa venčanja, pa su gore na cloudu, pa ja ću, zapisat ću vam link, pa samo download, da li ćete na USB ili kako već hoćete da kasnije prenesete. Nego, nisam vas nikad pitao, ajde, sad najiskrenije, znam da je teška tema, ali... Pa šta se na kraju desilo na menčanju, po Bogu? A šta budalaš te, pa koju... Ja sam se iznenadio kad sam ljubio. Kako ne? Baba mi se kune da ona nema veze. Pa ja mislim da nema. Ali, sve je to prošlo nekako kako je prošlo. Ono najgore što je mene sačekalo u kući, kaže ona, ti si meni popino prasio. Pa jeste! Ajde, pizdu materinu. Pazi ti što ona... Ali suze, kako to... Nalaže. Ali da li je moguće, Čika Đorđe, ja vas pitam, da li je moguće, su ljudi toliko okrutli? Pa da li je moguće, pa šta je jadna Jagoda, pa šta onda da kaže? A šta će Jagoda? Šta će Jagoda? Ona se udavala 9 puta, ona ti je kao... A, pa nije, a te stvari se ne vežbaju, kako da vam kažem? Ne, vežbaju se, ali šta je Jagoda mogla da zna? A dobro, pa nije mogla, ali... Pa dobro, Jagoda je nam... Ali, a jebote, sunce, evo ti. Evo ti, juče je na servisu generalnom bila, evo ti. Ma znam ja šta je, evo ko ja sam, ja budala, pa kud nisam ponio. O tamo, razumiješ ti dvotaktola. Nema, ova naša mješavina je sranja, ne daju avion gore.
Ti gore u avion kod njih, možeš samo male flačice. Meni je litru i pol koprive uzelo, razumiješ, ti bacilo na aerodrom kod je nikad kupio nisam. A ne, budala sam. Sad vidiš ti kakav je njihov dvotaktol. Ko mlijeko gore, možeš ga piti. Idem, moram riješiti lancol ovdje i moram pilati. Jebi ga za zimu, mi treba 10 kubika drva ispilati dalje. Aj, sjećate pesme, dolazi zima, da. Duga i hladna. Ne mogu da ga slušam, ne mogu da ga slušam. Ne, ali ako reći ja moram već. Znam, ako ćeš ihtu napisati. Ja moguće da je zima. Ko ćeš ihtu napisati. Pa mogu ovo i ko tebe ispilati. Nekako subjektivno gledano, stvarno duže od drugih. Ako me neko traži, Boškić, radimo sa strankama na terenu. Ali ste razmišljali, jel da deluje da je duža? Od proleća. Da ne kažem od leta. Dolazi zima, dolazi Boškić, zima, smrznućeš se. Ajde, ajde mađi sa nama, ajde vidiš šta je relaksacija. Ostavi ga, draga da sve mi živo usra! Ajde. Pa čekaj, Đorđe, ja samo sagledavam stvarno. Ja mlakonja, a? Ko je sada mlakonja? Ovo je super! Bravo, sine, bravo! Biće ovo topla zima, Draganče. Oće, Đoko, boga mi. Bravo, Boški, iz takva sam ja prvi 30 godina mraka izdržao. Mraka! Ajde, živio!